Aha, sad imamo četvrti zadatak. Kaže, u jednoj grupi za slušanje nastave ima 35% inostranih studenta. Aha, ajde vidimo to. Četvrti zadatak. Ovo su strane. A znate da 15% studenta iz grupe član neke, a viš, ovo su organizacija. I to je 0,15. Znači 15% iz ove grupe. A 5% inostranih studenta učlanjeno u studentsku. A, bre, ti je ono za malo decu. Ovo ti je 0,05. Sve u svemu, ovo je 0,30, je li tako? I ovo je 0,10, je li da? Ovaj deo i ovaj deo. Znači imamo tri neka dela. Ovaj i ovaj. I konačno kaže ovako. Ako, e sad idemo ono kao kako su oni naučili. Ako je odabran domaći student, nije član studentske, znači, vidiš, fora je ovo, uslovna. Ako, domaći, Onda nije tako. ako je domaći, nije član. Što ti je dole vjerojatnoća da je domaći. A gore da nije član, I to. nije i da je domaći. A šta je nije i da je domaći? Pa to ti je sve ovo okolo. Pričali smo o tome. Nije i domaći, to je to. A da je domaći, sad ćemo imati koliko je, gledaj, ako je stran 0,35, domaći je 0,65. A ako je ovo, vidiš, 0,3, 0,35, 0,45, znači ovo je 0,55. Podeli mi 0,55 sa 0,65 i ćao. Možda na 8,4,6,1. 8,46, ja, tako. Kidamo.